Gospodine predsjedniče, prošli put smo razgovarali i dogovorili da nastavimo ovaj razgovor o temama koje su nešto drugačije. Međutim, ipak ću morati da krenemo od para. Tu smo juli mesec, prošle pola godina, pa da podvučemo liniju. Pre neki dan sam razgovarao sa vašim kolegom iz Pirota kada je u pitanju punjenja budžeta, kada je u pitanju realizacija budžeta i tako dalje. Kako procenjujete ovih prvih 6 meseci koji su bili dosta komplikovani? Imali smo izbore i vlada se pojavljivala nekim uredbama i tako dalje i tako dalje. Što se tiče prihodne strane budžeta, bez obzira na sve ovo što pričamo, ona je očekivana. To kod nas ne znači da je ona u prvih 6 meseci ostvarena s nekih 50%, nije, zbog toga što je i u startu zaočekivati, inače bilo da se budžet neće realizovati u punom obimu. Zato se i rade rebalans, inače kod nas negde oko 40% je sredstava u prvih 6 meseci obezbeđeno. Bolje će biti prihodna strana u drugih 6 meseci iz više razloga, na kraju krajeva iz ovoga što ste sami rekli, izbori su bili, pa su i svi projekti koji su već krenuli u nekom smislu reči, ne mogu kažem stopirani, ali odloženi za isplatu, naplatu u drugoj polovini godine, tako da već od septembra, znači sa formiranjem vlade koju očekujemo sad u avgustu mesecu, će krenuti realizacija i nekih projekata i očekivanih prihoda koji su bili planirani za 2016. godinu. Ali, u svakom slučaju, ja ću biti zadovoljen ako realizacija budžeta dođe negde do 90%, što je za nas sasvim zadovoljavajuće. Ono što smo mi imali, to je da smo dobili jedan projekat, to smo pričali ranije, odnosno prošlog puta, za izgradnju radne zone Beleš, koji je u suštini napravio određene pretumbacije i obezbeđivanje dodatnih sredstava za finansiranje tog projekta, obzirom da ga mi finansiramo sa 50%, dakle sa 38,5 miliona, što za opštinu Dimitrov predstavljaju ozbiljne pare. To je jedna stvar, i drugo što ćemo mi morati u rebalansu budžeta da definišemo određena dugovanja za ulicu Balkansku, koja su godinama, ja ne mogu kažem prikrivana, znalo se znači da je opština u sudskom procesu sa izvođačem radova na ulici Balkanska, ali mi nigde nismo definisali apropriaciju za ta sredstva u slučaju da budemo strana koja će izgubiti taj sudski postupak, a što je ipak veća verovatnoća nego da dobijemo. Tako da će sve to usloviti da budžet bude na neki način još uvek disbalansiran, znači ne dobro balansiran, ali ja očekujem septembra ili oktobra da se već definitivno napravi nekakav balans znači u budžetu i da tek budžet za 2017. godinu bude onaj koji je realan. Morat ću to da dotaknem. Prethodna vlast je napravila, ja bih rekao, populistički budžet. Žargonski rečeno, naduvala budžet, što je bilo nemoguće ostvariti. Vi ste morali da to svedete u normalne okvire. Prethodna vlast je napravila medveđu uslugu i nama i građanima. Tako je. Jer, s jedne strane, građani koji i nemaju potrebe da znaju, i nemaju obavezu da znaju, budžetski sistem, vide u budžetu da su planirana sredstva za sve. Za sve i svašta. I vi treba da im objasnite znači da je to samo olovkom napisano, da tu nema realnih para, da niko neće to da im radi, da je taj neko samo rekao mi smo to planirali. Evo pare su samo na papiru. Da, ali je prethodna vlast govorila evo mi smo lepo obezbedili pare. Znate kad kaže neko obezbedili pare zato što je na papiru napisao 200 miliona, 300 miliona i oni su išli s budžetom negde oko 900 miliona, što je totalno nerealni budžet koji nema šanse da se ostvari. E, to je sad nešto što je nama negativno i loše nasleđe koje mi pokušavamo da peglamo i kroz 2015. i sad u 2016. godini i nažalost ja moram da kažem da će gro tih socijalnih davanja morati da bude obrisan, ne smanjen. Znači, pojedine apropriacije moraju da budu obrisane. Kada bi vi znali, kada bih ja sad uzeo budžet da vidite šta mi sve finansiramo, šta mi sve finansiramo, a ja shvatam da će građani to doživjeti kao udarac na njihov budžet i kao uzimanje nečega što su oni kao stekli, međutim, nas to guši. Nama budžet guši socijalna davanja koja što direktna, što indirektna dolaze negde na 100 miliona.
to je znači preko 20% budžeta, znači ide na razno razne vidove socijalnih davanja, to je stvarno nešto što ovaj budžet i ova opština ne mogu da podnesu. Znači, mnogo bogatije opštine nemaju ni približno takva davanja za socijalne pomoći razno razne. Pazite, ne govorimo o materijalnom obezbeđenju porodice i jednokratnih novčanih pomoći, ne govorimo o jednokratnim novčanim pomoćima. Govorim znači o uslugama, na primjer, u Dimitrovdu je sve besplatno. Tako reći je sve besplatno. Znači, kad vam kažem, na primjer, prevoz je besplatan za sve. Za sve je prevoz besplatan. Mi preko 12 miliona plaćamo za prevoz. Znači, kod nas je prevoz besplatan za sve kategorije. Možda 5% znači stanovništva plaća prevoz. Možda, kažem. Jer kod nas znači je sve besplatno. Osim onog zakonskog, da mi obezbeđujemo prevoz učenicima osnovne škole. Znači, mi obezbeđujemo prevoz učenicima srednje škole. Mi obezbeđujemo prevoz učenicima srednje škole koji odlaze u Pirot. Mi subvencionišemo karte, znači, Piroćancima koji dolaze u Dimitrov. Mi plaćamo, znači, karte studentima koji studiraju bilo gde, u Srbiji ili Bugarskoj. O tom problemu da vam pitam. Mi plaćamo penzionere. Mi plaćamo. Gde su oni videli prihode kad su koncipirali takav budžet? Preto su bili, znači, nerealni prihodi. Znate kako? Oni su, ja sam se tada smeo kad sam gledao taj budžet. Transferi, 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 transferi. Znači, transfer, socijalna zaštita, transfer, sport, transfer, ulice, transfer. Znači, pisali su transfere koji su nemogući, gde ni razgovor nije obavljen, a da ne govorim da nema dokumenta. Pisali donacije bez dokumenta, znači o donaciji, a zna se znači da u budžetu ne može donacija da stoji, a da prethodno znači nije potvrđena. Znači, u budžetu je napravljena prihodna strana i svi smo bili svesni, i opozicija i pozicija, da je to totalno znači nerealno. Ali pazite sad, iz te nerealnosti, napravljene 2000, znači na početku 2015. godine, znači sa usvajanjem budžeta u decembru mesecu 2014. godine, to je ovaj budžet o kom pričamo, prethodna vlast je ostavila takav problem da vi sad ne možete kažete, iako su oni tražili, pa evo vi su sad došli pa presječite. Ne možda presječeš. Građani sad očekuju. Sad ti ono što su oni obećali moraš na neki način građani, da polako smanjuješ, da objašnjavaš građanima, a to je veliki problem naš. Vi ste sveli budžet na koliko sad u ovoj godini beše? Mi smo sveli znači, budžet negde na oko 650 miliona i to je opet nešto što neće biti realno, a realnost je da se budžet u stvari negde do 550 miliona, ali kažem, to će verovatno biti negde septembra ili oktobra izbalansirano. I naravno da ćemo budžet za 2017. godinu napraviti balansiran, da se zna jednostavno šta se plaća iz budžeta, šta je. Pa naravno, jer bolje je znati šta ti sleduje nego očekivati nešto što nećeš dobiti i stvaramo znači, osnov da ja mogu da lažem nekog ili da... obećavam nešto što nije realno. Na sledećoj sednici ste mi malo pre rekli, ćete usvajati rebalans. Koje su karakteristike rebalansa ako ste već koncipirali? Prvenstveno ovaj rebalans... I koliko će treba... iznositi? Pa, koncepcija rebalansa, će, znači sutra će biti konačno, pošto kod mene to radi zamjenik predsjednika opštine i... Pa u svakom slučaju rebalans mora da ide znači, najviše zbog ulice Balkanska. Kako ćemo mi obezbediti sredstva? Da. To će biti ovako, evo da to vam kažem. Mi ćemo sad probati znači da mi ćemo prvo u stvari napraviti analizu koja nikad nije napravljena, koji su naši stvarni prihodi. Znači to nikad nije napravljeno. Tako je. Znači mi poreske prihode nemamo planirane. Znači mi imamo samo ovlaš poreske prihode. Znači kod nas ne postoji analiza svega onoga što je doneto. Znači analiza svih tih skupštinskih odluka vezanih za poreze, šta ona radi na prihodnoj strani, odnosno kako se reperkutuje. Znači, mi nemamo analizu, mi nemamo plan. Ja znam da ste vi začuđeni, jer da. Normalna lokalna samouprava mora da zna kad donese neki akt, neku odluku, šta to finansijski podrazumeva za tekuću godinu. Ja u ovom trenutku imam nalog dat lokalnoj poreskoj administraciji da mi spremi upravo to, što do sad nije postojalo. Znači, strašno je, ali to sad nije postojalo. Ja ne znam to je na porodica mora da ima. Uveden porez na imovinu za poljoprivredno i šumsko zemljište, mi ne znamo ni koliko će to košta građane i još gore ne znamo koliko bi to obezbedilo priliv u budžetu opštine Dimitrov. Tako će se to raditi, nažalost, sada, a trebalo da se radi, da ne kažem, decenijama ranije. O lokalnoj samoupravi, o funkcionisanju još malo, uveliko se priča o sređivanju, o građevinskim dozvolama i tako dalje. U kojoj meri ste organizovali vašim dolaskom rad lokalne samouprave da budu i zaista u funkciji građana? Što se tiče rada lokalne samouprave, prvo i osnovno šta sam ja primetio što nije rađeno, a šta ne mogu da krivim samo prethodnu vlast, nego više i moje prethodnike, i samu lokalnu samoupravu, odnosno samu administraciju koja je pasivna i to je jedan veliki problem u opštini Dimitrovgrad jer nemamo prvo ni nešto posebno mlade, a drugo nemamo zainteresovane,
To je problem Srbije, doduše, nije samo problem... Birokratija. Birokratija je takva kakva jeste, a nije plaćena. I onda su to ljudi, znači, koji prvo nisu motivisani da rade, s druge strane, nemaju razloga, znači, da rade za taj novac, i ako on sam nije dovoljno entuzijasta, vi ne možete ga naterati, znači, da on to odradi kako valja, prema građanima. Ono što sam ja prvo video i uočio, to je da mi nismo kao opština pokrenuli uopšte vezano za legalizaciju niti jedan postupak za sve ovo vreme od kad je zakon o ozakonjenju. Veliki posao, to je nešto što sam prvo uradio s građevinskom službom, napravio timove koji su krenuli odmah na teren da jednostavno popišemo sve objekte, jer mi ćemo doći u veliki problem ako do tamo negde 20. ili 18. novembra ne budemo popisali apsolutno sve i ne stupimo spremni u ozakonjenje. Jer posle tog datuma, ako ne bude nekakvih pomeranja, posle tog datuma nema više ozakonjenja objekata. Dakle, mi smo u problemu. A neće biti građani krivi, bit će službe krive. Da. Tako da sam ja napravio taj tim, oni su do 10. oktobra napravili plan za do 10. oktobra da završe sve i ja to kontrolišem praktično, iako u suštini nije moj neposredni posao da ja njih kontrolišem, međutim to upravo zbog toga. Što se tiče ostalih službi, napravio sam, što se tiče građanske dozvole, to je to. Da. Da li ide, da li građane mogu da koriste to brzo kako... Kod nas, zahtjeva, znači, da, jedinstvena procedura izdavanja građevinskih dozvola, znači ide, okej. Okay. Znači, na to se mislim. Što se tiče procedura izdavanja građevinskih dozvola, znači ona nije problematična, jedino što su problematični imovinsko-pravni odnosi, ali to je, na kraju treba, ne zavisi od same službe. Inače, taj objedinjeni šalter funkcioniše, uopšte nije tu. Tu nemamo primjedbi ni od strane ministarstva. Što se tiče rada s građanima, promenio sam određene ljude na šalteru, odnosno dodao još nekih još neke radnike da bi mogli praktično da odgovore građanima. Ono što je opština Dimitrovgrad problem, to je što opština Dimitrovgrad nema taj što opština ima šalter u stvari, a nema centar za... Uslužni centar za uslužni, znači da se pružuju građanima, kao što ima Pirot i mnoge druge lokalne samouprave. Mi smo u problemu bili zbog same strukture zgrade, odnosno loše koncepcije zgrade, mi nemamo mogućnost da napravimo taj centar za usluge, a da to bude u ovoj zgradi i mi se mučimo s tim, i građani se mučaju, znači s tim i vidjet ću... Inače imate raditi... ideju da to rešite? Naravno da imamo ideju, vidimo što ćemo raditi 2017. godine, da ćemo izmestiti taj centar u neku obližnju zgradu, jer ovdje ne postoje, znači, prosto uslovi i svi se guraju na onom šalteru koji ste vidjeli. Mi pojačavamo, ja sam, kažem, dodao još jednog radnika izvršioca na tom šalteru, ali činjenica je da i dalje, znači, mi nemamo tu proceduru usluge građanima na tom zadovoljavajućem, da ne govorim za visoki nivo usluge i profesionalnosti koju pružamo. Dakle, to je nešto što će se raditi u narednom periodu, za to treba vreme, s jedne strane i rad i obuka radnika, a s druge strane mora da se stvore i prostorni uslovi i kapaciteti za sve. Kad već govorimo o zaposlenima, vlada Srbije je preduzela brojne mere racionalizacije, štednje i tako dalje, tako da je, da tako kažem, pred lokalnim samoupravama dosta toga kao izazov. Kako situacija što se tiče broja zaposlenih koji su u lokalnoj samoupravi, u javnim preduzećima, da li iskačete ili ste tu negde? Ne, mi smo... Znam za zabranu zapošljavanja i znam, recimo, pirotski slučaj da mnoga javna preduzeća ne mogu zaposliti. Pretpostavljam da je sličan slučaj kod vas. Isti smo slučaj i tu sad moram kažem da postoji jedan paradoks. Juče je bilo savjetovanje, seminar u Nišu vezan za temu zapošljavanja, odnosno prvenstveno od 1. decembra stupa na snagu zakon o zapošljenima u lokalnoj samoupravi i autonomnim pokrajinama, prvenstveno u Vojvodini. I sad, kažem, postoji paradoks da su zakonska rešenja dobra, a da u suštini zbog, ajde kažemo, vanredne situacije u državi štednje, da, ti zakoni ne mogu da budu sprovedeni. Evo sad ću reći o čemu se radi. I tu imamo jedan veliki problem, ali nije lokalna samouprava u mogućnosti, znači, da to reši. Nisu lokalne samouprave ni Pirot, znači, nije u mogućnosti da to reši, jer imamo jednu situaciju, znači, situacija je sledeća. Znači, mi smo lokalna samouprava koja ima racionalan broj zapoštenih. Dakle, mi imamo ne samo racionalan, imamo manjak zapoštenih. Kao što i... Koliko imate, a koliko je dozvoljeno? Samo tu cifru da... 49 smo u manju. 331, znači, nam je dozvoljeno.
I po našoj računici to je 49 radnika u manje. I mi smo prošle godine u 49 radnika imamo mogućnosti da zaposlimo. Da zaposlite, da. Ali samo pod navodnicama. Pod navodnicama zbog toga što bez obzira na to što mi jesmo nacionalna lokalna samouprava, mislimo da čak i Pirot jeste takva. Yes. I da imamo manjak pogotovo kvalifikovanog kadra u preduzećima i ustanovama, znači manjak pravnika, ekonomista, inženjera, mi ne možemo da zaposlimo ljude bez saglasnosti, pošto i dalje postoji uredba vlade o zabrani zapošljavanja koja važi do kraja ove godine, a ne znamo šta će biti 2017. S druge strane, zakon o zapošljenima koji sad dolazi, 1. decembra, pruža mogućnost zapošljavanja ako se ispune uslove, mi imamo ispunjene uslove, međutim, zbog važenja uredbe koju zakon neće suspendovati, mi opet ne možemo da zaposlimo bez saglasnosti. Biće donet zakon, a neće suspendovati ovo. Tako je, a neće suspendovati. Onda, znači, kad ja postavim pitanje ministarstvu što mi donosimo taj zakon, on kaže to su zakoni koji su planirani za neka mirno dobska vremena. Hoće li zakon o zapošljenima dozvoliti da zaposlite neće. Neko? Nažalost neće. Ja sam mislio da hoće, ali nažalost neće. Opet će biti važeća uredba i ako se uredba proširi za 2017. godinu, opet ćemo mi tražiti saglasnosti i taj zakon, osim nekih... Bez saglasnosti neće. ...mnogih, u stvari, dobrobiti koje čini, znači, za zapošljene, koje prevodimo u službenički sistem, po pitanju zapošljavanja ništa neće promeniti. I na kraju, nama je dalje zapošljavanje blokirano od strane Ministarstva financija koje nam daje odobrenje za masu plata. I vi sad, kada planirate masu plata u narednoj godini za novo zapošljene, vi morate da podignete tekuću masu plata za određeni procenat. Da. A vi dobijete, znači, kod uslova za pripremu budžeta za narednu godinu, dobijete da masu plata mora da smanjite 5%, kako znate i umete. I sad vi meni kažete na koji način mi da rešimo problem manjka zaposlenih u preduzećima i ustanovama, gde prosto, znači, fali potreba, postoji potreba, znači, za takvom radnom snagom. Prosto nikako, bez obzira što su zakoni dobri, kažem, razlog, verovatno, vanredna situacija štednja je uslovila da na neki način ne mogu da, ni lokalne samouprave koje su racionalne, ne mogu da ostvare sve ono što treba. Da, ovo je loše, jer to nije stimulacija za lokalne samouprave koje imaju racionalan broj zapošljenih. Sa praktične strane, brojni poslovi, brojni projekti, brojne obaveze, a nedostatak ljudi. To će teško biti. Što se projekata tiče, znači to zakon menja nešto po pitanju projekata, tako da će oni, ti ljudi, znači, koji su zaduženi za rad na projektima, obzirom da je bilo u prethodnom periodu problem, s njima oni će biti obuhvaćeni i oni će u delu ljudi koji se zapošljavaju na određeno vreme moći, znači da budu zapošljeni bez obzira na onaj procenat 10%. To zakon menja. Znači, to je bar... To će da zove. To je bar rešeno, da, to je bar rešeno, ali kažem, po pitanju čitavog sistema lokalne samouprave i broja zapošljenih, problemi su upravo u Ministarstvu financija, a problemi su upravo što vlada, su mere štednje i opet, verovatno, to je po meni krivica Ministarstva financija, verovatno, iz nekog razloga, da li oni nemaju dovoljno kadra, nema dobre procene, koje lokalne samouprave treba da imaju smanjenje transfera, koje lokalne samouprave treba da imaju normalni ili povećani transfer, zavisno, znači, od toga ko ima veći broj zapošljenih. Mi znamo lokalne samouprave koje imaju ogroman broj, znači, zapošljenih u višku i koje moraju da otpuštaju, međutim, verovatno, znači, da postoji opasnost da kada bi se sve to prelilo tamo na njih, da bi taj sistem pukao i onda prosto mi se čini da svi mi plaćamo, znači, neke tuđe greške. Malo pre kad smo govorili o parama, zaboravio sam da vas pitam, pa se vraćam nazad. Juče, prekjuče je objavljen, odnosno 14. rezultat IPA, program IPA konkursa. Pirot je dobio 4, iznos je negde milioni nešto para. Ovako, reći tačno, kakva je situacija kod vas? Ja sam član nadzornog odbora ispred Pirotskog okruga za Interreg IPA. Da. Projekte i 15. jula u Sofi smo mi doneli odluku o tim projektima. Glasali smo. Što se tiče poziva, on je bio 2015-2017. U tom pozivu opština Dimitrovgrad ima projekat rekonstrukcije centra za kulturu iz 8 mladi. Pirot ima isto jedan projekat, ne znam koji mi je u toj prvoj godini. Znači, jedan projekat. Bugari su tražili da se alociraju finansijska sredstva i za 2018. i 2019. i podele projektima koji su već bodovani sada za sistem finansiranja 2015-2017. Delegacija iz Srbije, znači gde sam ja bio prisutan, je insistirala na tome da ostane na nivou 2015-2017.
Na kraju smo našli kompromisno rešenje da stavimo i 2018. godinu. Pirot ima sreće, to je ipak sreća, mada kažem svaka čast svim ljudima koji su radili te projekte, da upravo u 2018. godini ima 4 projekta obezbeđena, tako da alokacijom sredstava iz 2018. Pirot dobija, koliko ja znam, ukupno 5 projekta. Znači, 1 plus 4. A taj jedan... 1 plus 4, kad kažem 1 plus 4, čim smo mi... 4 su objavljene. Čim smo mi već alocirali, znači, mislim da su 5. Čim smo mi već alocirali sredstva, to su znači sve projekti koji su dozvoljeni i eto, ja mogu znači da čestim znači Piroćancima što će raditi što 4 ili 5 projekta, ajde sad ne držite me, znači mislim da su 5 projekta će raditi upravo iz IPA fonda. Ajde, ekskluzivno, 4 su ja mogu znači, zatvoreni bazen, Kale, bolnica i Dojkinci, koji je peti. Ja sad ovako ne mogu znači napamet da kažem, znači, ja imam u mailu i u redu, znači, javićete mi, da. Ja ću vam javiti znači, koji su projekti. Mi smo sa ovim projektom, znači naši drugi projekti nisu znači, u toj 2018. godini. Samo jedan znači, projekat, ali ja mogu da kažem, nemaju. Ja mogu da kažem da sam zadovoljan i tim jednim projektom, obzirom da se radi o rekonstrukciji jedne ustanove, to je Centar za kulturu, što podrazumeva kompletnu rekonstrukciju sale, pozorišne znači sale, kompletnu rekonstrukciju krova, fasade, dakle, spoljašnje, znači i interijera i eksterijera, vrednost projekta je oko 450.000 eura i što se nas tiče, znači mi smo zadovoljni, jer to je prvi investicioni projekat znači, koji opština Dimitrov dobije iz IPA programa. Dobro, s obzirom da ovo govorite ekskluzivno, jer ste bili na sastanku, ovo za Pirot da iskoristim, da mi kažete, da li to znači da 2018. mogu koristiti sredstva? Ne. Ne, ne. Dajte mi to je samo alokacija znači sredstava koje su planirali iz 2018. godine. Tako da 23 projekta je prošlo iz godine 2015-2017. Dobro. I još 15 projekta u 2018. godini znači alokacijom sredstava. Znači 15 projekta koji su sad znači što alokacijom? To znači da smo mi sad povukli sredstva iz IPA fondova za 2018. godinu. Znači, nema novi konkurs za sredstva iz 2018. godine, nego smo 2018. godinu sredstva povukli i bukvalno crtu spustili na niže. Kada crtu spustimo na niže, znači u svim osama, tri ose su u pitanju, Pirot dobija još 4 projekta, tako da ima znači, sreće, znači da su svi njihovi projekti bili visoko rangirani i čim su alocirana sredstva i spustila se crta, on je već dobio. Mi imamo znači, već tu za 2019. iz 2019. godine, znači po alokaciji sredstava dva projekta, to očekujemo, ali vidjet ćemo. Jeste me razumeli? Niste. Da. Znači, do 2018. Pirot više ne može da očekuje. Mi smo u ovom trenutku rezervisali sredstva koje su iz IPA fondova planirane za 2018. godine. Znači, ta sredstva su prebačena kao da je bio konkurs 2015-2018. I do 2018. više ne možemo da konkurišemo. I negde, krajem 2017. još bolje sredinom 2018. će biti novi konkurs tek za sredstva znači, koje će se ostvariti od 2020. godine kada se program završava. Da. IPA program se završava 2020. godine. Ono što sam želeo, malo pre ste počeli pričati o prevozu, da govorim malo o nadgradnji, Dimitrov tu dosta odvaja, govorili ste o prevozu, interesuje me kakva situacija kada je socijala u pitanju, kultura takođe dosta odvajate, sport, turizam i tako dalje. Dajte mi tu malo informacije i kroz finansijske, ali i ovako odnos, briga. Što se tiče... Pazite, kod nas je taj sistem takav da lokalna samouprava je i najveći finansijer, i najveći poslodavac, i mi nemamo znači, razvijen sistem privatnog kapitala znači, koji bi mogao znači, da uđe u sport. Nažalost. Nažalost, nego nema... lokalna samouprava finansira znači, kompletno sve sportske znači, aktivnosti. Ne samo ono što je zakonski obaveza lokalne samouprave da finansira sport za mlade, odnosno za školsku, znači decu i omladinu, nego mi znači finansiramo i klubove, predviđamo prilično sredstva, dakle nekih 20 miliona koje mi finansiramo, znači sport, odnosno klubove na javnom konkursu za sportsko udruženje. Finansiramo nevladine organizacije, znači nevladin sektor, finansiramo što se tiče kulture, uglavnom znači ostvarujemo preko Centra za kulturu, a tu imamo 70 projekata koje u principu sa dominantno nacionalnim, znači našim ministarstvima radimo, to je likovna kolonija od Pogranovski manastir, to je
I naravno uz pomoć i određenih znači, fondova iz Bugarske, Balkan Teatr Fest, da. Nišavski horovod, ali kažem tu Ministarstvo znači, kulture nas prati godinama unazad. I tu se veoma uspešni. Imamo, da, tu smo veoma uspešni, mi imamo ovaj, jako uspešan ovaj, amaterski teatar. Znači, pozorište koje nam je amatersko, ali traje veliki broj znači, godina, jako uspešno sa svim znači, nagradama koje mogu znači, se dobiju u Srbiji i u Bugarskoj i mi imamo znači, stalne pozorišne predstave. S druge strane imamo kulturno-umetničko društvo koje takođe ovaj, broj jedno osam, mislim, selekcija, da kažem. Preko biblioteke se sad realizuju neki projekti iz oblasti znači, kulture, a zajedno sa ambasadom Bugarske. Mi smo znači, obezbedili fundus znači, za knjige, sada ćemo verovatno raditi letnju pozornicu u biblioteci. Tako da što se toga tiče, Dimitro gaji tu tradiciju, da kažem, jedan vek star. Sport oko 20 miliona, koliko kultura nosi? Nemo mi kulturu znači, definisanu kao projekt znači, iz oblasti kulture, nego to se ostvaruje preko Centra za kulturu i svih ovaj, apropriacija vezanih za kulturu u poziciji Centra za kulturu i biblioteke. I koliko izvojite tu? Pitanje je koliko izvoje može za funkcionisanje. Tako. Zavisno, znači, od, za funkcionisanje Centra za kulturu izdvajamo, mislim, 12 miliona, ali ako budete, znači, pitali konkretno, znači, mislim da je pozorište 1 miliona 300, da je Balkan Teatr Fest 400.000, da je likovna kolonija Planarskog rata 400.000. Ma da oni rade brojne projekte i tu. Tako je, oni, znači, delom sve se obezbeđuju, tako, iz drugih, znači, fondova i iz budžeta opštine. Socijala? Socijala, nešto što se mora ovaj, u svakom slučaju smanjivati u narednom periodu, mi bukvalno da je zbog onog budžeta. Sve što vam padne na pamet, mi finansiramo iz budžeta. I pravimo znači, dvostruki problem. Prvo, smanjujemo sredstva koje bi trebali znači, da orijentišemo prema privredi ili prema razvoju, nego idu u socijalu. I drugo, stvaramo neradnike, nažalost. Kod nas, znači, kad se izračunaju u porodici koje primaju socijalnu pomoć i sve ono što im sleduje besplatno, a tako reći im sve sleduje, znači besplatno, ovaj, njima se ne isplati da rade. A da li nažalost koristite da rade one koje primaju socijalnu pomoć? Koristimo, znači, da rade preko socijalne pomoći, znači to, ovaj, dobro, to oni, znači, i za sve, znači, radno ovaj, sposobne, radno, radnih angažujemo, ovaj, međutim, vi znate po zakonu, oni znači dobiju dodatna sredstva za to radno angažovanje. Dakle, dobiju znači određene dnevnice preko socijalne pomoći koje primaju i oni su zadovoljni s tim. Kažem vam, ovaj, to ćemo pričati kada krene usvajanje budžeta za 2017. godinu, odnosno izrada budžeta za 2017. godinu, kada ćete znači vidjeti apsolutno svaku apropriaciju koja je bila, ja ću bukvalno ovaj, govoriti o svakoj apropriaciji, šta je donela, koju, govorim za socijalnu pomoć, koju korist građanima, koju štetu građanima i koliko je to ovaj, u budžetu opštine Dimitrovgrad i procentualno učešće, a koliko je i... To je dobro kazati ljudima da znaju. I mora da znaju, ogromna sredstva znači se troše, a ono što smo rekli da ćemo raditi i radit ćemo sigurno, to je probat ćemo da putem izrade socijalnih karata, to je malo komplikovano jer moramo da angažujemo stručnjake za to, kojih nemamo u opštini, da putem izrade socijalnih karata znamo koji ljudi su nam stvarna socijala i gde stvarno treba da ovaj, prenesemo sredstva, a gde je to samo ona refuz socijala za sve i za one koji ovaj, zaslužuju i za one koji stvarno nemaju potrebe za bilo kakvom socijalnom pomoći, a to je praktično bacanje para naših građana. Gospodine predsjedniče, neka to bude za danas, ostavit ćemo malo da prođe vreme. U toku su brojne manifestacije ovde u Dimitrovgradu. Dimitrovgrad i sa te strane šalje poruke, dakle što se tiče sportsko-turističke ponude, Dimitrovgrad već postaje prepoznatljiv. U toku je ovaj, takozvano Crnogorsko sportsko leto. Od 15. jula krenuo je turnir u malom fudbalu koji pratimo sve to, da. Tradicionalno više od 50 godina ovaj, tradicije ima taj turnir, vi pratite naravno sve to. Ove godine mislim da je podeljen u dve kategorije, tradicionalni i profesionalni. Ovaj, posle toga očekujem manifestacije u smislu, radit ćemo verovatno u septembru jednu sportsko, znači prvo sportski događaj vezan za sportske događaje vezane za dan opštine Dimitrovgrad i verovatno jednu turističku manifestaciju, a to je ovaj, takmičenje u upravljanju ajvara koje će ove godine prvi put biti u Dimitrovgradu,
obzirom da imamo dosta tih domaćinstva koje se bave proizvodnjom. Zanimljivo, znači zamišljena, vidjet ćete kako će to sve ići. Naravno, tradicionalno spremamo tamo za novembar šušenicu koja je prošle godine bila manifestacija broj 1, moram da priznam, za opštinu Dimitrovgrad. Imate sajam agrobiodiverziteta. To je tradicionalno nešto, traje preko 10 godina sajam agrobiodiverziteta. Trenutno imamo Švajcarce koji su nam petu godinu za redom studenti Fakulteta biologije Švajcarske iz Lozane, mislim da je, su prisutni trenutno na Staroj planini, budu tu negdje 10 do 14 dana svake godine. Pokroviteljstvo je ambasada Švajcarske, mi naravno izađemo u susret za sve što im treba, oni posle toga znači, naprave presek stanja, znači tamo da oni vide i naprave nekakav elaborat i projekte o održivosti nekih sistema. Zanimljivo, znači, kažem, mogu da vas pozovem u prilike kad bude finalno večer, kad oni izlažu svoje rezultate, ali kažem, to je peta godina za redom, nadam se da ćemo sljedeće godine krenuti u malo intenzivniju suradnju sa njima i otprilike to je to. Hvala vam lepo. Hvala vam.